Varsakirts. Kažem kvote. E, brate, jeste vi radili u drugoj deklinaciji? Ma, ja sam. Šta sam odobila? Ma, 5+. 5+, u... Ovo, ja sam. Ovo, ja sam. Šta je sam im dole bilo? A na, povorimo jednog, ba, gledaj, igra, kad je onaj ti sam nekako. A ja, pusti ga, na nije za loši voci, na ništa doći. Ne brinite se, ljudi, imam ja nešto za nekako. Šta ti je bolno, šta nam ničeš? Pusti, pa vidim za jedan kandidat, neće ništa da uši. Evo, brate, popke, evo, bišite bolje. Jesi bolje? Jesi bolje? Ma bolje, brate, ovdje, a ovo šte, kandidat. Kad si žedan, nisi vrijedan. Popi, dvojnice.